zapravo ideja o igrici nastala jako davno, nekih možda 4 godine, gde sam ja kao profesionalni karatista, još uvek se bavim tim sportom, video da postoji onako jedna velika rupa u tržištu da ne postoji karate igrica. I onda je moja ideja bila da iskoristim svoje poznanstvo u karate svetu sa najboljim svetskim karatistima i da ih jednostavno zamolim na nekoj prijateljskoj bazi da daju saglasnosti za korištenje lika i imena u našoj igrici. I onda se to ispostavilo da je jako dobar potez i da su oni to vratili višestruku i pomogli nam u promociji igre. Tako da je u trenutku kad smo lansirali igru, igra bila jako viralna u tom nekom svetu. Sam game development, onako kažu, najzahtevniji poduhvat u nekom inženjerstvu pored nekih drugih stvari, ali recimo da jeste, zato što treba spojiti umetnost, psihologiju, ekonomiju i programiranje u jednu celinu. Samu igricu smo pravili bukvalno od nule 7 puta. Onda smo je lansirali, nakon toga smo izbacili jednu veliki update sezonu 2 godine dana nakon toga. To je jednostavno živ proizvod. Sam mobilan gaming je jednostavno never ending proces. U tom nekom karate tržištu zaista smo bili vidljivi i recimo da u tim nekim parametrima stvarno boom. Pre svega zbog tog nekog poštovanja svih tih karatista, same karate borbe, jednostavno je bilo totalno dizajnirano za te ljude i imali smo tu veliki ono, word of mouth, širila se igrica u samoj zajednici. Svaki savjet je bitan, pa makar i pogrešan ili jednostavno tu tražite svoj neki put jer ne postoji formula koju ćete vi da iskoristite. Naravno, ima tu dosta ljudi koji su stvarno uticali na naš razvoj, počeo od nekih ono, angel investora, ogromni su izazovi bukvalno na svakom koraku. Neću da zvučim da je to kao kliše, ali jednostavno je tu prvo, pre svega motivacija ljudi koji treba da rade nečemu u početku bez para, pa posle da kada već imaju neko iskustvo treba da rade za neku, da kažem, minimalnu svotu novca i da ostanu uz vaš tim, a s druge strane imaju ponude za posao drugih kompanija, da li u toj sferi ili ne. Tako da jednostavno ta neka vizija i strast prema radu na proizvodu ili samoj kompaniji je jako bitna. Najbitnija stvar je neka ono, upornost i ono što je meni bilo najteže možda da prihvatim spremnost na promjene, da jer neke stvari kad ono, vidimo i držimo se toga, možda nije baš to pravi put razbiti glavu kroz zid. Nekad može da se zaobiđe neki zid, ali kažem, sve to ono, gledam ja sad kroz svoju prizmu i neću sad da daje neke mudrosti tako, ali ono što je sigurno jeste mora se krene i da se na tom putu svako bude spreman da uči, da osluškuje sa strane sve savete i svoje neke korake koje postiže da bi ostvario cilj.